vlasnik Jele dobio priznanje za poslovnog lidera ove godine na dan Privredne komore Šumadijskog i Pomoravskog upravnog okruga. Čestitamo, naravno, uspesi su evidentni, čuli smo, ali šta iza toga stoji? Koliko rada, upornosti, da li je tržište, kako da kažemo, nešto što možemo da prepoznamo, da planiramo ili treba svega pomalo? Pa da vam kažem, najviše od svega puno rada. Znači, zaista rad i samo rad, i mislim da je to ključ uspeha. Naravno, kad čovjek i taj svoj rad oplemenjuje, edukuje se, razvija sa svojim radom, onda na kraju dođu ti neki rezultati svog tog rada. Ja zaista mogu da kažem da zadnjih par godina mi se više nešto mnogo i ne trudimo da bismo sad neke naše proizvode plasirali na tržištu, zato što je valjda posle toliko dugo godina trajanja i rada da su ti korisnici naši shvatili da smo mi ipak neko ko zaista nešto vredi. I ja mislim da je to ključ. Treba puno raditi i treba trajati. To je veliki ključ uspeha za svaku firmu. Kako slišate te stepenice ulaganja, širenja, investiranja? Da li ste pravili velike iskorake ili ste se prema guberu prostirali? Pa, lepo ste to rekli, ima taj naš vrlo lepi izraz prema našem guberu. Uglavnom smo prema guberu. Imali smo par nekih investicija većih kad je u pitanju bila gradnja i tad smo malo više istupili, ali uglavnom tako. Jedan permanentni razvoj i držim se one kineske poslovice da je sve dobro samo da ne stojiš u mestu. Naravno, recite nam, molim vas, zaposlenima, radnicima, vrednim, poštenim ljudima je veoma važno kakvi su poslodavci, kakav je taj odnos, naravno i poslodavcima, kakvi su radnici. Pa da čujemo i tu drugu stranu medalje, da li ste zadovoljni svojim radnicima, da li su oni zadovoljni zaradama, odnosom, tako, firme prema njima i obrnuto? Da vam kažem nešto, kroz ove godine rada sam shvatio jednu stvar koja je vrlo važna kad je privreda u pitanju i kad smo mi privrednici u pitanju, to jest poslodavci najpre rečeno. Shvatio sam da bez discipline nema dobre organizacije. Tako da disciplina u firmi je na vrlo visokom nivou. I ja mislim da to daje isto tako posticaj tom rezultatu i tim uspesima, jer ljudi smo svi. Ako nemamo tačno određena pravila kako živimo, onda to zna da se prospe i da nema uspeha i nema rezultata. E, ja s druge strane znam tu disciplinu, tako i mene moj otac vaspitao. I to isto tražim od njih. Ja se iskreno nadam da su oni zadovoljni, zato što imamo veliki broj ljudi koji radi i po 17 i 18 godina u firmi, što mislim da je izuzetno za pohvalu. Sad ih imamo nešto oko 250 ljudi, pa vidite sad, evo 22. decembra imamo proslavu firme koja tradicionalno traje već, ne znam ni ja, 15-20 godina u firmi za naše zapošljene. I sad delimo nekih 15-ak nekih satova za 10 godina rada, a to je već do sada za sve ove godine negde skoro blizu 90 satova podeljeno svojim ljudima. Ja mislim da je to veliki uspeh. Eto, to je priča Miroljuba Radovanovića, poslovnog biznis lidera Šumadije i Pomoravlja. I za kraj, samo kratko, izvozili domaće tržište i kako se borite s konkurencijom? Borba s konkurencijom je vrlo ozbiljna. Mi radimo zaista u jednoj tržišnoj ekonomiji. Ono što smo proizveli, ako smo dobro proizveli, mi smo i prodali. A ako nismo, Boga mi, nemamo druge pomoći. Kad je u pitanju izvoz, znači sad je negdje na 60% od ukupne proizvodnje i to su uglavnom zemlje Balkana i zapadne zemlje, znači Nemačka, Austrija, Češka, Poljska i tako. I nadamo se da će taj izvoz rasti više. Naravno, držimo svoje naše domaće tržište najbolje kako možemo, pa evo, neka naši klijenti dalje kažu kako to sve. Čestitamo još jednom, naravno, i želimo da vas vidimo i u Aranđelovcu, zašto da. Hvala, naravno, da.